Mezer. Hajde kupanje. Čekam farbanje. Odmah kupanje. Kako farbanje? Pa farbanje čekam. Kupanje. Hajde. Odmah kupanje. Čekam farbanje. Odmah kupanje gdje ja govorim. Znam ja. Ali ja bi da se farbam. Pa nema će da se farbaš. Koga otvorim kod daska. Možete mi na minu da ne zovem. Možeš pička. Iskupaj tamo. Budiš tamo kogu ti kada budem ja odlučio. Se kupaj pička to na mater. Kad ja odlučim. Ti pička na mater. Možeš ti da psuješ. Brš jebem ti mater. Prljem. Koga hoćeš? Sram te bilo. Tebe sram bilo. Zašto da me psuješ? Šta kažeš? Kogu pa moram da se ofarim. Ti se prvo kupaj. Operi te guzove smrdive. Pa moram da se ofarim. Operi te noge. Smrdiš kogu guba smrdiš. Ja imam sve. Imaš ti pička ti mater na ona. Jebem ti mater. Prljem ti jebem. Eta ti njega ne. 100.000 dinara. Pričam ćeš dobiti ako mi će otiraš kožon. Ne. On je pravičan.